Mero Merović, jel tako, trener je. Dubica jedina bikova budača. Jedno iz Sultana u vlastištu, smenila Selmana. Pozdravimo to jednim aplauzom publiko. Zaslužuju oba finaliste. Oni moji ne čuju. Što je glavni sudija finala. Pozdravimo sudiju jednim aplauzom, publiku zaslužio to Meša. Čudaj se Meša. Ide Sultan, čeka ga Brizan. U areni je Sultan u žuto-šarenoj kombinaciji, a crni sa Brizom je Dubice i Bog. Brizonja od Dubice, Sultan od Sanela Selmana. Zaslužili je vrapu, publiko, zaslužili je vrapu, znali je Marevija i Marevija i svoje navijače. Da je ovo! Draga publika, ovo je Grmeć. Da li Sultan ili Brizan? Publiko, ovo je Grmeć. Dok nije kraj borbe, može li da najveći aplauz za ovo publiko? Navijajmo, uživamo, gledamo! Dobra borba! Sudija, sudija, sudija! Nekao sudija kraj! Grmeća, 2022. srednja kategorija, Sultan Selmana! Reći nešto. Ajmo
nemaš nikada.